Hello ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas Žile postaje moja bebica, moje dete, moje sve. Uglavnom ne želim se stvarno, došli smo kod Caleta potpuno nenajavljeno. On nema pojma da dolazim, nadam se iskreno da me neće ovdje ispredata. Doći ćemo, uzet ćemo Žileta i ja ga vodim kod sebe kući, učit ću ga svašta nešto, kupit ćemo svašta nešto, spavat će sa mnom, živit će sa mnom i onda da vidite kako izgleda Žiletov novi život na dan. Dobar dan. Dobar dan! E, Cale, ja sam došla danas da ti uzem Žileta, znači Žile postaje moje dete danas, ja sam u majka. Hoću da mi ga spakuješ, da mi daš neku hranu za njega, krevetić, sve i onda nas ide sam. Sprdaš se. Ne sprdam se, stvarno. A kako to tako sad odjedno? Tako odjednom odlučila sam da Žile postane moje dete i da, eto, malo živi i drugačije. Ne, gledala si sad na sat, jel, tako što si me špionirala, kako pa ja krenuo da idem na snimanje. Ne, ti treba da ostane sam, ja da. E, neću znači, biti Žile. Ajde, uđi gošćo, moja draga, uđi da ti spakujem sve za njega. Ajde, mi spakujemo mi Žileta. Žile, ideš u novi život, da li se raduješ novom životu, Žile? Možete i igračkice da mu spakujem. Pa možeš, ali ima igračkice i kod mene kući, miris. Jednu njenu miljenicu, Evo ovdje ću da mu stavim, moramo, znači, Cale da žurimo, Žile ne može jednostavno da dočeka da živi novi život. A novi život? Pa ne usti da se osiliš da mi ga sad ne radi. Ima, sad idem da ga čipujem na svoje ime i neću da ti ga vratim uopšte. To bi me ubilo. Evo, ovo je minijaturni krevetac koji sve ću... A mogu da ga stavim u ranac, ne? Njega? Neću. Mogu da ga stavim u ranac poslije kada piški kaže. Aha, i ranac da ti dam, i ovo da ti dam. Sve mi treba i ranac mi treba, sve mi treba. Pa kako ćeš sve da postigneš? Sve ću da postignem. A hranu ti nisam dao. Daj mi jednu konzervicu. Šta je to? To smo nađe. Ovo su mu poslastice, daš mu jednu kad uradi nešto što je lepo bez mene. I vlaže maramice. Vlaže maramice, pa imam ja vlaže maramice, brate, te iste kod te. Pa ima kod gore. Dobro, to i ranac. Ranac. Dete moje, kreću u školu, mili moj. Privatni pak. Ja ću da naučiti sve danas. Ja tamo krenuo na snimanje i on bi bio svakako sam. Eto, ja ću da ga čuvam. Ako mu se bude svidao više život kod mene, bi mi gostaju. Ja ću se predstaviti kod vas. To vidi ga ono ga čeka. Aj, momico, ajde. Nisam znam šta te čeka s Leom. Vjerujem mi da će poželjeti moj život. Prelepo će mi biti. Ima školu, ima obdanište, ima ručak, ima da se igra sa drugim kućama. Ja govori jezik. Dve ženke. Uči francuski i engleski su obaveze. Dođi. Dođi. Žila. Dođi. Dođi. Ajde. Sad ćemo brzo obaviti sve. A kako ja da znam kada? Moramo malo da onjuš i onda se, piša. Što nije podigo nogu? Ne, ne, on je mali je on. On ne diše nogu kad piški. Ne diše. Doći. Bravo, Žile! Izuzetno vaspitan jer, znate kakav gazda, takav pas. Ima manire, ima pedigre. Pedigre. Cale, hvala ti mnogo, vratit ću ti sve živog i zdravog. Te ljubim, hvala tebi. Evo, stiglo mi auto, tako da vidimo se, uživajte. Žile, imam i tekako poverenja, ne bi bilo kome dao Žileta. Hvala! Ljubim te! Žile! Žile! Idemo u Rajićevu sada, idemo u Premium Pet prodavnicu da Žiki kupimo neke lepe stvarčice, da ima da si igra, da ima da klopa i tako da ga obradujemo sa nečim. Ja sam vam, ljudi, kao ona, znate ona tetka iz Nemačke, što dođe i obraduje sestriće. Ono je fazonu šta je mene snašlo danas, to ćemo tek da vidimo. Ljudi, stigli smo upravo u Rajićevu i izvadili smo Žileta iz ovog njegovog ranca i sad idemo u prodavnicu da mu izaberemo neke stvarčice koje ćemo da mu kupimo. Zipaj se, Radus! Aj, tu je... Siku! Doci! Doci! Stavljamo se! Stavljamo se! Stavljamo se! Stavljamo se! Ja, vidim, to je sam lijepi! Sad ćemo da kupimo, Ziko. Jesi vidio nešto što se sviđa ovdje? Jesi vidio nešto što je lijepo? Jesi vidio nešto? Hoćemo neku igračkicu, hoćemo, dođi. Dođi vama, dođi. Ajmo da izaberemo. Izaberemo nešto, ljubav se me. Bukvalno mislim da će cijeli video biti ja uguzano. Ziko, Ziko! Ja se samo deram kad ga vidim koliko je medan. Daj to! Daj to neka serga lijepa! Wow!
Žile, ti se sviđa, to da kupimo, Žile. Mi moramo neki jam da ti kupimo da nije roze. Da njemu se ovo sviđa, njemu moram da kupim. Ako kupujem njemu, onda moram da kupim nešto za Koko i za Doli da se one ne naljute danas. I što bi njima mogla da kupim Sofi, jel znaš? Nove poslačice da... Ajde, sad ćemo sve da pogledamo ovdje šta ima. One se realno tome najviše raduju. Ajde, vidi ove šta piše. Molim vas, niko ne obraća pažnju na moje nokte, jezivo. Piletinom jagnjem, to ćemo da im uzmemo, zato što je preslatko i roze, bukvalno za njih. A Žile, tu sada idemo da izaberemo neki amić koji ćemo odgovarati, pošto on, vidite, količna kuca, pa su mu svi veri. Ziko, kakav bih mama mogli da ti uzmemo, ljubavice? Jo, vidi, ove zelene, što su slatki. Žile, ajde da ti probamo to. Aj, nije prelep, ili ima taj neki mali? To ovo je XS, da. To je XS, da. Možemo, pa ide taj da probamo, da vidimo. Joj, ljudi, ne to... Vidi tvoj novi amić! Jesi shopping, jo vidi ga! Vidi mašnice, ste slatka! Da se ti medena kuca, ti si najmedenija kuca. Jo, Koko i Doli, ako budu gledali ovaj video, one će se tako naljutiti na mene da vi niste svesni. Da, ovo je moje već malo. Može se zategne ovo? Može. Hvala ti mnogo. Jo, vidi. I da uzmo ovo što ti se. Pa ti imaš novu pogodu, se ja. Pa, ovo je mama. Ljudi, ima ovaj, kako se zove, parfem za kuće, ovo moram da kupim za Koko i Doli, samo što ne znam koji da im uzim. Ginger fragrance, a ovaj je šta? Cotton fragrance, a ovaj my dog fragrance. Pa koji ćemo da uzmemo? My dog fragrance, daj ćemo. A vidi, Ziko je zljava mok. Ja vidi, ovdje mi je zlog. Ziko, će ovo da bude tvoja posuda za hranu. Hoće da bude ova tvoja, vidi. Ćemo to da uzmemo za Ziko sljede. Pa, oce, to Zika da dobije. Oce, wow. Mogu da probam da stavim ovu torbu, molim se. Vidi. Da ovo bude cela tvoja torba za putovanje. Čekaj, sedi tu. On je skroz bunjen, pa veliko mi, ja sam mala kuca. A ti se sviđaju ove povaci ovdje? Koju bi boju volao ti da imaš? Pošto ti taj plavi, ali bi volao da imaš ovaj žuti. Jele, bi treba da probamo taj žuti. Vidi, Ziko. Ovi su ti još mekaniji, bit će ti još bolji. Ovako, obe sapre tu idu. Bravo! Ja vidi! Kako ti lepo stoji, Ziko! Pa si lijep, Ziko! Ej, ljudi, morat ću obavezno bukvalno da dođem ovih dana, da izaberem neki od ovih za Koko i Doli, ali će to posebno doći sa njima, pošto su mnogo dobri. Pogledajte kako su mekani. Za njih obavezno da uzemo ove roze i možda ove bele. Gdje su moje kuće? Gdje su moje kuće? Gdje su moje kuće? Gdje su moje kuće? Čemu ti zagi? Gdje si Doli moja? Doli moje koći. Donijela sam vam neke poklončiće, jel znate? O, gdje su moje kućojke moje? Jesu to moje lepotice? Jedu, jedu. One sad gledaju šta su one dobile. Čekaju da otvorimo više, to je njihovo. To je Žile. Upoznali ste se već sa Žiletom. Ne reaguju. Čekaju dalje da otpakujemo šta su, da vidi šta su dobile. Žile, sad moramo da te obrišemo, pošto si stigao u tvoj novi dom. Još Žile, kolici. Pogledaj ga moja. Koko, dođi slobodno, ljubavi. Molim te snimi Koko, znači njima facu. Ono, pozvano, Sofija uzmi me, vidi kako ide kod Sofije, neće kod mene. Koke, ti ideš onda kod Sofije, hoće da bi Sofija da uzme? Vidi, vidi, ja ne, ona je u šoku s ovog života, bukvalno. Evo, Ziko, ajde. Deci. Ajde. Je to kokica? Je to kokica tvoje? Nije to tvoje. Evo ti vodic, evo ti vodic. Evo ti, evo, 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 Žile, vidi vodic. Eto ga tvoji krevete, a sad Koko gleda kakve su ovo nagradice. Kupila sam i mama nagradice. Kokice, vidi. Vidi, Koki, to je tvoje, ljubavi. Ne, Žile, čekaj, mamo. Evo je za Koki, igračkica za Koko. Kupili smo za Žileta šargarepu. Evo za tebe je Žile šargarepu. Ja ću šargarepu, a Žile. Pa šta da radim ja kada su to? A vidi, Kokice. Vidi, vidi, vidi. A Koko, pa sam, molim te, Žile, samo se... A vidi, joj se sviđa šargarepa. Joj se namjero, sad se više sviđa šargarepa jer vidi da je to za njega. A vidi što sam im uzela u obliku cvjetića rozeg nagradice. Hoće Kokice to da dobije. Ajde, Žile, isto jedu. Ajde. To je za moje ljubavice. Ljudi, pogledajte koliko je lepo. Čekaj da pokažem u obliku cvjetića kao. Izvoli, Doli. E, kupila sam vam parfem. Vidi, za vas imam parfemčić. Dobili ste to sve na poklon od Premium Peta. A ovo je vaš parfem. Wow, ćemo da vidimo kako miriše. Čekaj, prvo da presim.
Ukao me pozvano, ja mirišem, ostavim na miru, to sebi da isprskaš. Poneli smo ti tvoju hranić. Evo je, zažilete ova konzervica danas, treba da pojede to. Tako da ćemo to i napraviti. A su vas sve ručale? Jeste ručale, Vajze? Ali nismo. Jesi morala da nam dovede s ovog zileta baš danas? I da baš gledamo kako on jede sad. Dođi, koliko moraš da ti objasnim, ljubavi, slušaj. Danas će Žika da bude sa nama, on je danas naš gost, znaš. Danas mi treba da ga čuvamo i da brinemo o njemu, jel to okej? Okay? To je u redu, onda se posle toga se Žile vraća svoj put i samo danas da čuvamo. To je okej. Okay. Znači da me ljubiš? Neće kad je ljuto ovako, onda neće da me ljubiš. Nije, pa prazna je posuda, koliko moramo tek da je očistimo, pa ćemo da idemo Žile tu dodamo da jete. Ovo je nije sa nekom ribom, mi je Cale dao konzerve za njega. Gnječi mu, kažem, ovo je samo mi gnječi, kao da ja ne znam da je on sam. Evo, Žile, možete ga snimiti? Laje. Čeka, evo. Žile, Žile. Evo, ajde, ajde. Ne, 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 dole, ni ti si jela, ljubavi. Ali sad svi su tu. Ja čujem da se vas za jele. Moramo sad da pustimo Žiku. Dola sam im upravo 5 nagradica novih. Dola je malo prevrisnula, zato što je Žile stao na rep. Onda je Žile ovako počeo jedan da gleda, ovako su 30, kao ništa mu nije jasno. Dola ispod stola, da znaš. Koliko je isto tu, koliko hoćeš da mu liže sada posudu, jer on upravo jeo. Ovdje je bukvalno uopšte haos, mi smo sjeli da jedemo, ali ne znamo da ćemo moći na miru da pojedemo ovaj obrok, pošto su oni potpuno poludeli. Evo sada su se upalile kamere, jedino zato su se smirili. Žile, ti dobar? Evo je Doli. Evo je Koko. Kako ga Tale zove Doli? Dolija. Znači Dolija. Ti si zir! Jezi, ti si zir! Uvidi ga. A to je Kokina igra, da mi se ta najviše sviđa. Žile, daj mi. Žir! Ajde, ide prvo što tamo. Prvo pa Daj mi! Vidi koliko sad gleda, koliko u šoku. Da li realno? Ej, cijelo se digra s igraš. Da. Tako sam ga ja jednom odigla skroz. Ej, Žikoslave, gdje ti ti? Pa gdje je igratkica? Žile, a gdje je tvoja šargarepa? Žile, ovo je tvoja šargarepa, vidi. Gdje ti je šargarepa? On neće šargarepu uopšte, a to je njegova. Evo ga. Ajde ti si igra, evo je. Evo je, prsa. Hvala. On bi se inače igrao ljudi ovako bez prestanka, bukvalno. Cale nam se uopšte ne javlja, mislim da mi on ti... Halo. E, Cale, šta radiš? Halo. Evo me u bigu sa Anom i Aleksom, pojemo stvari. E, samo da te pitam, pošto je Žile ono, hoće da trči, skače, igra se i to. Reci mi kako da ga umirim, hoćeš ti da mu kažeš nešto, da te čuje pa da se smiri? Da ga umirim ja. Ajde, hoćeš da ga umirim? Ajde, ajde. Jesi mi upadao na speaker? Jesam. Odmah da si smirio. Gdje se smiruje? Ne, ok. Ajde glasniji budi. Ali ja mogu kad sam u nas koliko ljudi ovdje. Moraš, Cale, moraš malo glasniji, ajde. Znači, ali mogu daš koliko je strašno, svi me gledaj. Znači, Žile, odmah se smirio. Njega, Cale, toliko boli uvo, znači. Ajde sad probaj, sad si baš pored njega, ajde. Žile, je li čuje on uvo? Čuje, te sad je čuo. Žir. Znači, da si se smirio. Kako to ponašanje, Žile? E, sad te čuje, znaš kako se okreće u mestu, jada, a sad je već pobegao. Slobodno, nek on bude kod tebe ceo dan, meni je prelepo, ja uživam, znači, godišnji odmor. Slušaj, prelepo. Sve, sve dobro i jako, sad bi šali, kako čar me predobar. A, iskreno sam ga ja vas pitao, to je predivno, predivno. Ćao! Oj, Zile! Zile! Gde si? Gde si? Gde je mali Zile? Evo vidite ga, juh, zalepio mi se. Zalepit ćeš mi se za kamen moj, joj, zalepit ćeš se kao ti tako majte. Si došao? U gošte? Došao ću u gošte? Pa ja tebe volim, noj, pitan. Došao sam u gošte ko Strina Le. Ovo je moj Strina Le, a vi... Jeste, Strina iz Nemačke. Strina iz Nemačke, bogata, jako ima kuću, vejku. Ali tu je ne sam kod. Meni jebo. Koliko koja sve vrijeme ide za mnom i ne veruje. Ja dođem iz stana u centru, ovdje na periferiji u grada, dođem u kuću, vejku. Baš mi lijepo imaju druge kuće, pa se ja lijepo ne zabavim. Rođac i Strina i to, bude mi super. Dečak maj, joj, da sam jebi. On je došao inače u vrtić, treba sad i da uči komande razne. Nemoj da smaraš, dođe u gosti smaraš. Mora nešto da nauči, nemoj ga vratim kući da ništa ni nauči. Gledaš te berči, noći od žileta da napraviš te malo, za to. Malo žileta da smaraš. Neću da ga smara, mora nešto da nauči. Da bi tu noženja za početak. Dva puta tri. Ovo je Strina, neću Strina, ajde bezi, bezi tamo. Ajde Žile nešto da naučiš, ljubavi. Ajde sedi. Sedi. Sedi, Žile, sedi. Sedi, moraš da sedi, Žile. Vidi kako ona sela, vidi, i ova isto sedi i čeka, njih dve sve znaju. Sedi, dupe Žile, dole. Žile, dobit ćeš kjeca u školi, ajde. Dole, kuda. Žile, sedi. Janinog Vukija sam naučila, samo tebe ne mogu, sedi. Učila Vukija, oko ovo da dodati na nešto učinu. Daj, naučio je, stvarno, sedi. A vidi njih gdje kako sedi i sve vreme čekaju, kao zašto nam ne daješ, mi znamo. Žile, vidi.
Ne zanima ga više nagradica, zato ima koga zanima. Mi je dole krenula, ali ipak nije sigurna. Žila je upravo pobjegao s časa. Da, Žila je ponavljač. Vidi, ona je i legla, već zato što zna da sljedeća stvar koju kaže mi je lezi. Kako je došla sama da zbira? Sedi. Kuza dole. Lea. Ona će da proba to da otvori, sad dole idem pomoć. Ne bi dole potici moja. Pa ja vam se govorim najviše na cijelom svijetu. Žila nas gost danas. Žila nama gost. Koko, ti si dobila jeste i ti doli nagradica, brate, za cijel život. On obožava ovog flamingo. Da, on se zaljubio, brate, ovog flamingo. On svoju igračku pogledao nije. Znači, ni šargarepu, ni ovu drugu. Ljubavice, gdje ti je tvoja kokica? Stani ti tu pored tvoje koki da te čuva kokica. A ti ja idemo da pajki, baži. Koki! Ljubav, ona mene seme sluša. Sad moramo ovako da malo aranžiramo sobu. Kokice, Ljubavi, ti isto voliš popodne zapravo. Ajde, Žiko, tu da pajkiš. Ajde, tu da, dođi kokice, dođi koko. Ajde. Pridimo se i popodne dremka. Ajde, legi tu kokice moja. Ajde, kokice moja, legi, bravo. I Zile ide da legi. Moramo da spavamo popodne, kao spavamo popodne. Moraš da spavaš popodne. Popodne se spava. Koko je tjela da legne, ali onda je Žile tu krenuo kod nje i ona je bilo pozvala ipko. Vidi. Ja. Vidi njega, molim te. Vodi me odavde, necu! Neću da spavaš? Neću da spavam, nisam joj u vrtiću stavio ovo, nisam joj u perenama, još uvijek ne moram da spavam. Ajde, legi tu, Žile, evo da te pomerimo malo tu od koko. Žile, vidiš kako svi spavaju, kako su... Žile, pogledaj, či pogledaj, da vidiš dole spava? Koliko puta ću mi ja vratiti, pogledaj ovo. Ne, Žile. Ljudi, ja ne mogu s ovim bebama. Ljudi, ja sam uzela da popravim šminku da bih mogla da se slikam sa Žiletom. I pošto on nije kao moje kuce koje ste vidjeli da su istog momenta zaspale, evo čak se čuje koko kako hrče, ja sam uzela i stavila ga ovdje na sto da ne moram da brinem o njemu da nešto ne radi u sobi. Tako da se sad on malo ovdje šetka. Žiko, stave! Ne. Sam jako ljud zato što niko ne želi da se igra sa njim. A njih dvije bukvalno su fazon, mi moramo da spavamo, Lea se šminka, šta se ovo dešava, zašto se niko ne igra? Ne, Žile! Gledaj na koko ili? Da, hoće da se igra. Ziko, idemo u sjetnju, ajmo ljubavi moja. Ajde, beboljina moja. Idemo. Idemo da pikiš i da kakiš, ljubav. Mokar se, Žile, ajde da piškiš i da kakiš, ljubavi. Ono pa znam trava više od njega. Ljudi, ja sam upravo uzela Žikicu i donela sam ga kog Caleta. Sad će Caleta siđe po njega. I morat će samo iz mog auta da uzme sve poklončiće koje sam ja Žiletu kupila danas i sve stvari koje mi je Cale dao za njega. Još jednom da me pogledate, stizim kući. Ko si za kući? Evo ga Žikica, kupili smo mu svašta danas lijepo. Je se lijepo ponaša. Mnogo je, bio je mnogo dobro. Jedino što sam toliko hiperaktivan, znači nema šanse da sedne dva minuta. Jedino koji ima mama u krilu, bio mirno. I u kolima. Kako sam ušla u kola i otvorila sam ovo duđe, on je lego i zaspao, što je crkao danas. Mi spigi ga kod mene. Milka! Oni misle da sam ti ga ja dao malo. Nije bio uopšte u depresiji. Ja da čekam, nije bio da depresiji, bre. Kako je crna depresija, srećniji danas, ja, znači nikad u životu nije bio srećniji. Mažeš, pa nikad u životu nije bio u tržnom centru. I dogovorili smo se u ponedjeljak, idemo ti ja zajedno. Ovo mi je mnogo trebalo inače, to mi je baš trebalo. Znači konačno ćemo moći da idemo u šetnju kroz ulicu. Tako je. Da zastaje da govori da je to devojčica. Vi, ali ima drvenu mažnicu. Trebalo je crvenu mažnicu. I činica. Šta piše? You're all near and you are pets. Ne viža, vidim, čekaj. Čekaj. Listen. All you need is love and a pet. Šta to znači srpsko? Sve što ti treba je ljubav i koju ću ljubimat. Uđi, Žile, uđi! Ajde, nemoj da ga zezam. Divna si, hvala ti puno. Ništa! Hvala premium petu na ovim predstavljama. Naravno, uskoro ja lično sam.